Dobro jutro, Dunja, tebi i našim gledalcima. Jeste, mi smo ovoga jutra u osnovnoj školi Sveti Sava, a pored mene, kao što si rekla, direktor škole Marijan Rančić i nekoliko ćemo tema obuhvatiti. Direktore, najpre dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, podsjetit ćemo kratko, mi imamo televizija Pirot kada radi novogodišnji program, predloge koji su obeležili prethodnu godinu, jedan od 12 predloga bila je rekonstrukcija vaše škole, pa eto na početku čisto da prokomentarišete, ona je dobila najveći broj glasova. Ja se radujem zbog toga što su građani prepoznali značaj rekonstrukcije osnovne škole Sveti Sava i jako se radujemo zbog toga, puno truda i puno rada je uloženo ovde od strane firme, od strane gradske uprave i od strane samih radnika škole i jako se radujem što je godišnjica vaše televizije i rekonstrukcija naše škole zauzele su prva dva mesta. Nešto što je interesantno, vi ste za kratko vreme praktično po dva osnova rekonstruisali dve škole, matičnu školu i jedno izdvojeno odeljenje. Reč je o odeljenju u selu Izvor koje je uređeno u sklopu emisije, odnosno serijala S Tamarom u akciji i koje se negde sada kada se govori o školama na jugu Srbije koje nemaju zadovoljavajuće uslove, ona upravo izdvojila kao škola koja ima dobre uslove. Pa jeste, u okviru serijala S Tamarom u akciji preko prijatelja došli smo do toga da se upravo naša škola u selu Izvor odabere za rekonstrukciju kao škola koja ima budućnost, koja će u budućnosti imati veći broj đaka, zahvaljujući ekipi serijala S Tamarom u akciji i njihovim sponzorima obezbeđena su značajna sredstva. Gradska uprava grada Pirota takođe je opredelila dovoljno sredstava, a boga mi i dobar broj naših radnika je 20-ak dana učestvovao u radu tamo, tako da smo i mi dali ogroman doprinos kao i meštani sela Izvor, tako da smo sa malo para uradili mnogo i radujemo se što je naša škola u selu Izvor primer za rekonstrukciju i za dobre uslove rada u selima. Evo da kažemo, škola je u novom ruhu, kako to kažemo, vidimo da sve funkcioniše i ono što predstoji pred vama jeste obeležavanje dana škole 27. januara. Prvi put ćete obeležiti dan škole otkad je ona ovako rekonstruisana. Jeste. Škola je divna, prelepa je, đaci i radnici škole uživaju da rade u njoj i ove godine mi smo već krenuli sa manifestacijom, u toku su takmičenja razna sportska na nivou škole. U toku sledeće nedelje imaćemo kviz znanja iz oblasti života i dela Svetog Save, kviz iz oblasti prirodnih nauka, literarni temat, likovni temat, takmičenje iz matematike i naravno krune svega će biti akademija povodom dana škole u Domu kulture u Pirotu. Pored toga, tradicionalno se obeležavaju u crkvi Svetog Save u Velikom Jovanovcu, gde će isto naši učenici prirediti prigodan kulturno-umetnički program. Đaci rade pored takmičenja, naravno oni i redovnu nastavu koju završavaju 31. januara, onda ih očekuje zimski raspust, kreće drugo polugodište i naravno neke nove aktivnosti. Šta vi kao škola planirate, koje su to aktivnosti koje planirate u ovoj godini? U ovoj godini već od subote krećemo sa stručnim usavršavanjem nastavnika, pojačan vaspitno-obrazovni rad za sve naše razredne starešine. 23. januara ćemo za sve prosvetne radnike u osnovnim školama zajedno sa izdavačkom kućom Novi Logos organizovati stručne tribine na temu koje se vezuju za vaspitanje i obrazovanje mladih u školi, znači bit će prisutno negde oko 250 nastavnika iz Pirotskog okruga. Zajedno sa Francuskim institutom u drugom delu februara organizovat ćemo manifestaciju Karavan za klimu koja obuhvata mnoge aktivnosti, počev od radionica za najmlađe, interaktivnih radionica za decu od 5 do 15 godina, razna predavanja i izložbu koja
koje su pogodnije za starije osobe, za studente i za odraslo građanstvo. Inače, Karavan za klimu je projekat Francuskog instituta i ambasadora održivog razvoja, gde podižemo svest građanima o štetnosti emisije ugljen dioksida u atmosferu i podižemo svest da se smanji broj domaćinstava koje će se grejati fosilnim gorivima, onda upotreba automobila sa većom emisijom CO2 i apsolutno sve ono što doprinosi toj većoj emisiji, znači upotreba obnovljivih izvora energije i sprečavanje menjanja klime u svetu. Htela sam da vas pitam još jedna stvar, prepoznavanje vaše škole, svega ono što radite, jeste na više nivoa. S jedne strane, učestvovali ste na konferenciji o IT tehnologijama i to je i prepoznala školska uprava u nekim daljim planovima. Da, školska uprava Niš je predložila našu školu kao jedinu školu iz školske uprave Niša. Školska uprava Niš ima 120 škola. Mi smo predloženi za uvođenje programiranja u osnovnim školama na mnogo većem nivou, kao škola gde rade nastavnici jako dobro. U oblast programiranja dobijali smo mnoge republičke nagrade, a i sa novim uslovima rada, sa brzim internetom, računarima, videoprojektorima, interaktivnim tablama, krenut će se sa programiranjem, vizuelnim programiranjem, još od prvog razreda osnovne škole i mislim da je to nešto što će izdvojiti našu školu. Bez obzira sad na tu digitalizaciju, mi se trudimo da deci omogućimo i zdravo odrastanje, tu je projekat Džudo u škole koji je još uvek aktivan i finansirat će se do 1. septembra. Trudit ćemo se da nađemo novog finansijera, jer to je nešto što je dobilo veliku pažnju i dece i roditelja i veliki odziv, preko 100 deteta kod nas trenira Džudo u škole, što je veoma zdravo i veoma dobro. Direktore, hvala. U svakom slučaju želim vam uspeh u realizaciji svega ovo što ste planirali. Hvala i vama, prijatno. Eto, Dunja, čuli smo koji su to planovi škole. Bio je tu i kratak osvrt na onaj prethodni period. Ono što možemo da procenimo, radit ćemo mi još uključenja, računajući na raspored aktivnosti koji smo sada čuli. Studio.